Pozdrav momci, radim jednu anketu, imam pitanje za vas, vidim i vi se bavite slikom ili nešto, ili tako pitanje, brate. Uglavnom, možeš mi reći, brate, koje su bar dvije zemlje da mi nabrojiš koje su u Evropskoj uniji? Dvije zemlje u Evropskoj uniji? Ja, da kažeš koje su. Francuska. Dobro, ajde ti jedno, brate. Hrvatska, Belgija. Tamo, možeš ti još jedno reći? Može. Ajde. Koji ste rekli? Ajde, nebitno. Možeš nam reći kad je Amerika ušla u Evropsku uniju, ko bude znao cijener? Nije otišla. To je to, brate, svaka čast. Nije Radim otišla. video, brate, imaš, pozdrav. Bićete u video. Jel kanal to, YouTube? Na jasta, brate. Kolege smo, znači. Pozdrav momci, radim jednu anketu, imam pitanje za vas, može li? Kako? Evo ovako, brate. Gdje nabroji dvije države koje su u Evropskoj uniji? Evropsku uniju. Ja, brate, dvije države. Njemačka, Francuska. E sad, ako budete znali u razmaku od nekih 50 godina kad je Amerika ušla u Evropsku uniju, cijener od mene, brate. Amerika u Evropsku uniju. Ja, znaš. Ne može biti Amerika u Evropskoj uniji. Ja, brate. Kako će Amerika biti u Evropskoj uniji? Nije Amerika u Evropsku uniju. Gdje će? Šta ti misliš? Pa nije Amerika u Evropsku uniju. Kako će biti u Evropskoj uniji? Stvarno. Ja siguran, 100%, brate. 100%. 100%, svaka čast. Vidimo se u video, brate moj. Druže, radim jednu anketu, brate, imaš vremena sad za jedno pitanje, ne trebaš ništa dati, samo odgovori, brate. Ajde, brate, nabroji dvije države koje su u Evropskoj uniji. Se zezaš. Ja, zezam se, ali ozbiljno je pitanje, opet. Možeš nabrati, brate? Kako krišve, Njemačka, Austrija, Švica. Sad, pitanje, kad je Amerika, brate, ušla u Evropsku uniju? Pa nije Amerika u Evropsku uniju. Svaka čast, živio, brate. Evropsku uniju. Ozbiljno. Ako pogodite razmak od 50 godina, imate cijene od mene. Pa u Evropsku uniju. Ja. Koja? Pa gdje ste nemojte trčiti za vama. Kad je Amerika ušla u Evropsku uniju? U razmak od 50 godina, ako pogodite, cijene od mene. Radi mi onaj magistarski rad, pa tu sam. Možete bar, jeste blizu. Ajde prvo jednom pogodite. Što je bilo, joj? Jeste vi zenci odad, jel? Jesmo. Meni rekao sam zgodan. Jesam zgodan, jel? I to možete. I to za magistarski, pa za magistarski. Pa je to odgovorila ti na jedno pitanje. Pa djeto na ovo. Cijene da daš. Može li do radnog od 50 godina? Ja ne znam. Ti? Nemam pojma. Ni pogodit, ni ništa, jel? Ništa. A dobro je, svaka čast, Amerika nije u Evropsku uniju, brate. A htjela sam to reći, jesam mater. A hvala, baš te kultura stale ste, čas. Brate moj, anketa jedna, ne trebaš ništa dati, sam pitanje na, brate. Moram u banku. Aj, mogu ja s tobom hodat ovako? Ajde. Kad je Amerika ušla u Evropsku uniju? Amerika? 50 godina razmak cijene od mene, brate. Kad je ušla Amerika u Evropsku uniju? Nikad. Doktor je živo, to je to. Gdje ste omladno moja? Radim jednu anketu, imam pitanje za vas. Kad je Amerika, brate, ušla u Evropsku uniju? Ako budeš znao cijene od mene. Kad? Je Amerika ušla u Evropsku uniju. Ne znam. Šta ti misliš? Ne znam. Šta ti misliš? Ne znam. Ajde, u razmak od 50 godina, onako da probaš pogoditi. Ne bi da lupam. Bil ti da lupaš? Ne bi niti da lupiš. Bil ti da lupiš? Ne bi. Kako? Ako prođeš nekog, brate, koji je drugi, koji ćeš ti biti? Ako priđe neko koji je drugi, on će opet biti drugi. Da, to je to. Dobre. Svaka čast, ne brate, kamerica, tamo bit ćeš u video, rano. Zdravo, gospodin, imam jedno pitanje za vas. Kad je Amerika ušla u Evropsku uniju? Još nikad, neće ući. Na broj dvije države koje su u Evropsku uniji. Ajde kad progutaš. Njemačka i Belgija. Sad drugo pitanje. Nemoj više. Koje godine, evo, ako budeš znala koje godine je Amerika ušla u Evropsku uniju, od mene cijener. Amerika u Evropu. Ne znam. Pa to ovaj pogodi. Ajde, ozmi, u razmak od 50 godina. Pa nije ušla Amerika nije majstor, bravo. Čovječe, djevojko, jednu anketu radim. Ništa ne trebaš, dati samo jedna pitanja govoriti. Možeš mi reći dvije države koje su u Evropskoj uniji? Dvije države, Njemačka i Francuska. Kad je Amerika ušla u Evropsku uniju? Nije ušla. Ako prijeđeš neko ko je drugi, koja ćeš ti biti? Molim? Ako prođeš neko ko je drugi, trka je sad u pitanju neka, ti si prešla osobu koja je druga, koja ćeš ti tad biti? Druga valjda. Pa bravo, to je to. Hvala puno što ste. Selam omladno, radim jednu anketu, imam pitanje za vas, vam teško ga odgovorite. 15 sekundi, brate. Nabroj dvije zemlje koje su u Evropskoj uniji. Njemačka, Francuska. Sad, ako budeš znao ovo odgovoriti, brate, cijener od mene. Kad je Amerika ušla u Evropsku uniju? Ko? Amerika. Kakva Amerika? Pa Sjedinjene Američke Države. Pa nije Amerika u Evropskoj uniji. Siguran, brate. Sigurno. A to je to. Živo, brate moj. Sretno, hvala ti. Brate moj, radim jednu anketu, treba mi oko tva pomoć, vidim koliko ti vladaš ovim što ćete pitat. Nabroj dvije države koje su u Evropskoj uniji.
Dvije. Ja. Hrvatska i Njemačka. Ekstra. E sad, ako budeš ovo znao cijener od mene, kad je Amerika ušla u Europsku uniju? Nemam pojma. Hajde u razmak od 50 godina, brate. Šta ja znam? Hajde nekako, bubni neke 2 godine, brate. Pa nije u Europskoj uniji. Je siguran, brate? Jesam. Ma kako nije? Fino, Sjedinjene to je- Američke države iz Amerike, kako da nisu u Europsku uniju? Šta ja znam? Steno, brate, dobar si. Živio, bruda moj. Hvala, sretno. Ćao, djevojke, da li želite da vam ja nosim kišobran do kuće? Ja sam profesionalni nosač kišobrana, ozbiljno. Radim jednu anketu, brate, pitanje za tebe. Aj sekunda, nemoj da žuri, brate. Gdje mi nabroji 2 države koje su u Europskoj uniji, brate? U Evropsku Ja, u Europskoj uniji. 2 države, koje god, brate. Italija, Njemačka. Sad ću ovo je drugo pitanje bolje. Ako budeš pogodio kad je Amerika ušla u Europsku uniju, od mene cijener. A ne znam. Aj pokušaj, razmak od 50 godina, brate. Ne znam, stvarno. Aj, bubni, brate. Ne znam. Ćao, djevojke, radim jednu anketu. Ne trebate mi ništa da samo jedno pitanje odgovoriti. Može li? Nabroji 2 države koje su ušle u Europsku uniju. Aj, ozbiljno. A ne? Meni je ružan samo svoju Makedoniju. Dečko, šta ti misliš o svemu tome? Prvo maknu kameru od mene, razbit će zaštitu po licu, nemoj me snimat nikako.